ne možeš da očekuješ da bilo ko u ovoj zemlji prihvati da se ono što je najsvetiji deo teritorije, kulturna, istorijska, duhovna baština, oduzme od nas. Mi smo onda telo bez srca, duše i života. Od prošlog razgovora s mojim današnjim sagovornikom, našim najboljim odbojkašem svih vremena, Vladimirom Vanjom Grbićem, dosta toga se promenilo. Pre svega, on je postao doktor nauka i na početku ovog razgovora, Vanja, moram da ti čestitam na tome. Hvala ti. Mali je broj vrhunskih sportista koji nakon okončanja svoje profesionalne karijere nastave usavršavanje. Šta te je navelo na to i koja bi bila tvoja poruka mlađim kolegama? Evo, probat ću da ti postavim pitanje. Kada si gledala moje utakmice, šta si primetila, šta je autentično? Borba i neodustajanje, jel' tako? Definitivno. Ono što u prirodi čoveka njega definiše kao osobu jeste da li nastavi i dalje da se bori, da se usavršava ili ne. Najveći broj sportista kada završi sportsku karijeru prestane. Otvori kafić, počne da zida zgrade, uđe u politiku. Ima neke kratke i instant pokušaje ulaska u sport i kada shvati da to baš nije onako kao što su oni očekivali, prekinu i nestanu. U prirodi čoveka jeste pod uticajem mozga da se ulenji. S jedne strane mogu da razumijem i to je okej, ceo život si se mučio, maltretirao. Međutim, nije pitanje samo toga. Ja sam se 2011. godine, kada sam ušao u kuću slavnih, opredelio za jednu stvar da radim sa decom. Zašto sam to odlučio? Zbog duga prema onima od kojih sam ja učio, crpio i krao stvari. Oni koji su bili moji uzori, moji idoli, onih 12 igrača koji su iz jednog malog sela od 1850 stanovnika osvojili titul Velike Jugoslavije. To su bili moji učitelji. Naravno, otac je bio predvodnik te generacije, ali od svih njih sam mogao da crpim jer su mi svi oni bili tu. I kao dug prema njima ja želim da nastavim da radim sa decom. A kako možete da radite sa decom koji su najbolja, najkvalitetnija i najveća investicija naša za ostavština? Pa tako što ćeš prvo da se pripremiš, da se edukuješ, jer motivacija već postoji, pasija već postoji. Ne bi li njima preneo ono što njima koristi? Ne permisivno, znači ne ono što se njima sviđa, tako što im odobravate sve, ne. Nego da procenite decu na najadekvatniji mogući način, da se ne držite floskula i copy-paste fazona, već da, mereći ih, uzimajući adekvatne, realne parametre, dobijete feedback koje je to dete sa kojim radite. I da na osnovu percepcije onoga što je pasija s jedne strane, koji će vam biti glavno gorivo, glavni motor, a prepoznavajući sadašnjost i realnost u kojoj deca žive, pomoći im da ih pripremimo za budućnost kroz jezik koji sporazumeo se, sport. E, to je ono što me ponukalo i što me nateralo da završim DIF, da doktoriram na DIF-u i da nastavim da radim sa decom. Jer sva moja saznanja, svo moje iskustvo smo pretočili cela ekipa ljudi koji su sa mnom u ono što je rad sa decom za budućnost. I ovo što radimo nije odbojka, ovo što radimo je sport. Jer ovo može bez ikakvih problema da se pretoči u fudbal, u košarku, u tenis, u rukomet, u plivanju, bilo koji drugi sport, zato što je ovo baza za ono što kasnije svi sportovi mogu da iskoriste, da samo prilagode ono što, onome što je njihov sport i da nastave da rade na vrhunskom nivou. I ono što je najbitnije, ovo je večno. Bez obzira kako će se vreme menjati. Jer čovek je biće koje ima jasno definisane zakonitosti, jasno definisane limite. Na osnovu tog početnog limita mi gradimo sa program kasnije. Neretko deliš motivacione poruke sa pratiocima na društvenim mrežama. Stoga moram da te pitam koliko je motivacije nama dnevno potrebno u čudnom vremenu u kojem živimo. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujemo. I onda ponavljate to 10 puta sebi. Vrlo često sam i na motivacionim govorima, koje danas otprilike imam nekih 20 godišnji otprilike, za kompanije, za studente, škole itd. Vrlo često pominjem jednu jednostavnu frazu. Mi svi zamislamo olimpijskog šampiona kao nekoga koji je na pedijestalu, koji ima lovorov venac,
oko, odnosno na glavi, koji ima olimpijsku zlatnu medalju i kome svira himna. To je fake. Fake u smislu da, bez obzira što je to neki ostvareni olimpijski rezultat, ne mora da znači da taj koji je nosilac medalje je dao sve od sebe i prevazi se ono što su njegove mogućnosti. Pa i same naše generacije ima oni koji su sedali na klupi i nisu izašli uopšte na teren. Ima onih koji kada su ušli, odigrali su jako loše. Nije to pokazatelj određene situacije. Pravi olimpijski šampion je onaj koji se budi svakog jutra sa idejom da bude bolji nego što je bio juče. To je filozofija života. E, a tu medalju mi dajemo sami sebi. Zbog toga prava trka, prava bitka jeste sami protiv sebe. Vrlo jednostavno. I to je u stvari ono što nama treba, bez obzira kako god da smo se ustali loše, ne ide nam, neraspoloženi smo, nema drugoga ko će da živi naš život. Mi moramo sami da se suočimo sa sopstvenim demonima. I to je tako. Ti si postao doktor, a svet je umeđu vremenu ozbiljno oboleo. Ko tu igra protiv koga? Ako bismo zamislili planetu kao odbojkaški teren, ko je sa jedne, a ko sa druge strane mreže? Pazi, ti znaš jako dobro da vreme u koje smo mi igrali i vreme u kojem sam ja igrao za reprezentaciju, mi smo bili pod sankcijama. Bili smo bombardovani, otet nam je deo teritorije i ajde kažemo da je taj deo i taj aspekt igranja kroz nepravdu nešto što nas je pratio ceo život. Svet je sada jasno polarizovan na dve stvari. Mi se nekako non stop busamo da smo mi ti kome neko nešto želi loše koga. Mi smo apsolutno nebitni u celoj priči. Mi smo na vetrometini. Nalazimo se geografski na najlepšoj mogućoj poziciji, u najlepšoj mogućoj zemlji. Pričamo jezik sa komšijama gde se razumemo savršeno, gde smo istog mentaliteta, ali gledamo se preko puščanika. Nije mi jasno. Ja gde god da odem ovde u regionu, živimo svi tako da se razumemo i svima je krivo što se desilo ono što se desilo i svi kažu nećemo nikada. Neki mladi naraštaji su zadojeni. Zašto? Zato što politika uspeva, pošto joj to treba, da od primitivaca napravi modernu vojsku. Ono što se dešava, nažalost, je isti scenarijo kao što se desio i ovde kod nas. Dva brata su se potukli. I nekako uvek je potrebna glupost mladih momaka koji se ne znaju, koji su, ajde kažemo, jednostavni, prosti i najobičniji, koji se tuku iz ne znam kog razloga, ni oni sami ne znaju, za ljude koji se odlično poznaju, a koji se ne podnose. Meni je jako žao, jako krivo, zato što znam jako puno ljudi iz Ukrajine i iz Rusije. Ali ovo nije od juče. Ovo je počelo mnogo davno. Ovo je počelo i pre 2014. A od 2014. ako se napravi retrospektiva, ako ja posmatram samo kroz sport, 2014. godine olimpijada u Sočiju. Šta se desilo? Setite se. Znači, to je nešto što se sistematski radi i gradi već godinama. Problem je što mi i sa jedne i sa druge strane imamo dve verzije iskrivljene istine koja nije blizu istine, već je interpretacija određenih činjenica. I onda čovjek ne može realno da proceni šta se dešava i kako se dešava. Mi znamo neke fragmente i segmente gde je Denis Washington jako lepo to objasnio. On kaže, ako pratite vesti, onda ste dezinformisani. Ako ne pratite vesti, onda ste neinformisani. I novinarka mu postavlja pitanje, pa šta onda da kaže? Pa kažite mi vi, zašto jednostavno ne reći istinu? Jer ima jako puno stvari koje mi ne znamo. Ono što mi znamo jeste da su pobila se braća ili su okrenuta braća jedni protiv drugih. Porodice gde su izmešani isto kao što smo bili izmešani mi. Ako može uopšte to da se nazove mešavina. Jer gubitnici i očajnici traže razliku između ljudi, a oni koji su na malo višem intelektualnom nivou traže spojke, a ne razlike. Gde vi suštinski imate s jedne strane neonacističku vojsku koja regularno godinama već
ubija civile i civilne ciljeve, gde je poslednja kap koja je prelila čašu bilo spaljenih 80 ljudi u zgradi i tako dalje i tako dalje, gde je ljudska nesreća ono što se koristi da bi se dobili sopstveni poeni. I onda svako naravno to interpretira iz svog ugla. Da li mi treba da podržimo ove ili one, da li mi treba ovako ili onako. Mi imamo toliko problema ovde. Šta će biti meč lopta Srbije u ovoj političkoj igri velikih sila? Meč lopta? Mi nemamo meč lopta. Mi nemamo meč lopta. Mi ne igramo tu utakmicu uopšte. Mi mislimo da smo mi važni, da smo mi. Mi smo tu samo oni koji dodaju lopte sa strane. Operu loptu dobro i dodaju ju sa strane. A već imamo one iza nas koji nam se smeju i koji su nam pripremili igru. Kod nas je stvar vrlo jednostavna. Ajde malo da se okrenemo sebi i sopstvenom interesu. Šta je najbolje za nas? Ni jedna ni druga strana. Jer do nas nikome nije stalo. A izgleda ni nama samim. Jer mi non stop trčimo da nas neko prigrli, neko ko nas neće. Mene to malo podsjeća na ove fondove koji se plaćaju, ove fondove Evropske unije, gde oni plaćaju proces pomirenja koji su sami izazvali. Otprilike negde to. Moj stav je vrlo jasan po pitanju određenih stvari. Ne možeš da očekuješ da bilo ko u ovoj zemlji prihvati da se ono što je najsvetiji deo teritorije, kulturna, istorijska, duhovna baština, oduzme od nas. Mi smo onda telo bez srca, duše i života. Završeno. Znači, uopšte nije pitanje koje treba postavljati na bilo koji način. Sasvim je jasno da oni žele da pokriju sopstvene zločine i nelegalni rat koji su napravili. Završena priča. Znači, to uopšte nije sporno. Znate kako kažu monasi na Hilandaru? Kosovo je uvek bilo naše. Pa je onda kao bilo njihovo, pa smo ga opet povratili, pa sad je to kao naše. Naše je da verujemo i nikada ne odustanemo. Tačka. Hilandar, nedavno si se vratio sa Svete Gore. Kakve si utiske doneo sa sobom? Prvo, meni je žao što žene ne mogu da odu. Ali muškarci koji odu na Hilandar, svi koji se vrate kažu ovo je iskustvo koje da nisam doživeo, ostao bih siromašan. Ne možete te prepričati. Možete da shvatite da je to kulturna i duhovna baština koja traje 820 godina, jer su Sveti Sava i Sveti Simeon napravili na bazi starog vizantijskog Hilandariona, manastira. Hilandar bila je crkvica koju je kasnije kralj Milutin renovirao i dodao drugu priprtu. Knez Lazar 1380. pred Kosovsku bitku napravio treću pripratu, gde se i dalje čuju strele i štitovi iz Kosovske bitke. To su sve ikone koje su autentične iz tog doba. Gde vi možete da vidite i osetite pripadnost nečemu i nekom. Bez obzira što se osetite kao zrnca peska u Sahari. Ali to je vaša Sahara. I to je razlika. Osetite se delom nečega, bez obzira koliko god da ste mali, ali pripadate. I shvatite da je vaša uloga u onome što je prenos vašeg duhovnog nasleđa vama veoma velika. I da ste vi ti koji treba da nastavite nešto. Braća su izuzetni. Znači, svi oni su maksimalno posvećeni. Kažem, treba otići da vidite. I neke stvari tamo nisu objašnjive. Mesto na kome su monasi došli do ikone Trojeručice koju je Magarac iz Studenice doneo i tako dalje i tako dalje. Neću da pričam o Dušanovoj maslini koja datira naravno iz njegovog vremena. Ali da vidite recimo fantastičnost loze Svetog Simeona. U prvoj priprati imate kameni grob koji je sada, ajde kažemo, sav obložen, nije to srebro, ali gde se nalaze svi Nemanjići. I kroz zid groba i crkve raste vinova loza koja je stara 820 godina. Najstarija poznata je u Sloveniji 350.
Znači, prva činjenica koja je neobjašnjena. Druga činjenica je da ta vinova loza gde se na nastrešnici širi, ima pet različitih vrsta grozdova. Ne možete da je nakalemite. Znači, postoji pet različitih listova, pet različitih vrsta grožđa. Koje među 1500 vrsta grožđa ni jedna nije zabeležena, koja je autentična iz tog, tako je rekao mi otac Milutin, verovatno da je autentična iz tog perioda. 100 dece se rodi zahvaljujući tom grožđu. Jer ona se daje parovima koji imaju problema sa decom. Između ostalog, Paša Solunski je dobio to grožđe. Naprimer. Znači, nije samo striktno za one koji su pravoslavci. Kao što i poseta manastiru nije samo striktno za one koji su pravoslavci. Prošle godine se pokrenula priča o potencijalnom proterivanju ruskih monaha sa Svete Gore. Znači li to, Vanja, da je politika nadrasla negde i veru? A meni ovo pomalo riči na rat protiv pravoslavlja. Mislim da je to totalna glupost. Iskreno. I mislim da ukoliko se to desi, Sveta Gora je u potpunosti odvojena od ostatka sveta, u svakom smislu. Ona jeste sada pod upravljanjem Grčke, ajde da kažemo, pod znakom navoda. Ali ima jako puno stvari koje mi ne znamo. Mi ne znamo ni šta se tačno odigralo u Kosovskoj bitci. Mi ne znamo sopstvenu istoriju. Zašto? Zato što je jako veliki broj knjiga istorije prodato Austrijancima. Šta mislite ko je to uradio? Znaš ti, Maša, ko je to uradio? Stvaralac srpskog jezika Vuk Karadžić. Mi to ne znamo. To sve od monaha saznate tamo. Recimo, Putin je bio, molio se u keliji Svetog Save u Kareji. Bio je sa sinom, on i Medvedevov sin. Ne ulazim sada uopšte da li ovo, znači, apsolutno, ja sam s te strane, mimo svih priča i bilo čega drugog. Ali udarati na veri, na veru ili na religiju ili na duhovnost je budalaština. Isto kao što je bio ovaj napad na veliku rusku lavru u Kijevu. To je budalaština. Ja imam jedno vrlo jednostavno iskustvo iz mog sela, iz Kleka. Kad su došli doseljenici iz Trebinjske šume, bila je stara švapska crkva. Njih petorica su skinuli zvon sa crkvom. Nikome nisu preživjeli muški potomci. Nikome. Mi živimo u zemlji i okruženju gde postoje puno različitih naroda i puno različitih nacionalnosti, puno različitih vera i religije. Jedini način da živimo i suživimo jeste ako poštujemo jedni druge. U potpunosti sa onim što je i ko je svako od nas. Ja sam ponosan što mogu da kažem, kumovao sam katoliku, kunovao sam muslimana. Imam prijatelje među svima njima i poštujemo se i čestitamo jedni drugima zato što prihvatamo jedni drugi u potpunosti onako kako jeste. Mržnja je nešto što nije sa ovoga sveta. Treba da se volimo i da se poštujemo među sobom. To je budalaština. Ali opet da se vratim na ovo. Ne verujem da će biti išta od toga. Iz prostog razloga što mislim da to prvo je zaista nenormalno. Drugo, mi inače dobijamo jako puno stvari i dolazi nam jako puno stvari koje su nenormalne, a koje su, nažalost, na zapadu postale sasvim normalna stvar. Koje jednostavno po mom konceptu ja ne mogu da prihvatim. Ne bi me čudilo da budemo naterani, politika da bude naterana, da se prihvate određene stvari. Ali zaista verujem da do toga neće doći. Pa da u doktorskom stilu, kao što smo i počeli ovaj razgovor, da ga privedemo kraju, koji je tvoj recept za ozdravljenje čovečanstva? Da li je to upravo to poštovanje različitosti i ljubav? Evo, ja ću probati da budem što jednostavnijim. Kamp koji radim sa decom posvećuje
posećuju deca iz 40 različitih zemalja sa svih kontinenta. Sve rase, sve religije, jako puno nacionalnosti. Sva deca koja dođu na kamp su nasmejana. Juče sam bio u Brčko. Devojčica Sanela, koja je bila prošle godine na kampu kod mene, kaže da redovno održava kontakt sa devojčicama sa kojima je bila u sobi. Jedna je bila iz Amerike i slagaću da li ova druga bila iz Kanade. Način na koji mi komuniciramo sa ljudima ne govori o njima, nego o nama. Kakvi smo mi kao ljudi. Ovo što je zadojeno, ovo što je negativno i što je pokvareno, ne može da se popravi. Ja sam se zbog toga okrenuo deci. Da pomognem deci da budu bolji nego što smo mi. Ili bili mi. Jer ako zaista želimo da napravimo bolji svet, ono što bi trebalo da bude nama jedino opredeljenje za našu decu sutra, u svakom slučaju, jeste da ih napravimo najboljim mogućim ljudima koji mogu da budu. Tako što ćemo im pobuditi ili probuditi svest o sebi, ko su, šta su, i otvoriti im ono što su vizije da budu širokougaoni, a ne usko profilisani objekti. Jer nikada nije neko ko je inteligentan i neko ko je svestan sebe, nikada nije bio taj ko je napadao drugi. Već uvek onaj koji je uski, da ne koristim drugi izraz, da se ne interpretira pogrešno. Vrlo motivacioni intervju. Hvala ti, Vanja, puno. Hvala tebi.